Pregled štampe na redu, a tu ćemo malo o kulturi konačno da progovorimo. Nebojša Bradić, naš urednik kulturno-umetničkog programa. Dobar dan, dobro nam. Dobro jutro. Dobro došli, dobro jutro, tako je. Mi smo malo na letnjim pauzama, mnoge emisije autorske su nam se raspustile, ali kod vas u redakciji nema pauze, ne postoji. Pa mi se trudimo da ponudimo neke sadržaje koji možda u leto budu vidljiviji nego tokom sezone, ali će to biti jedna dosta uravnotežena produkcija između nečega što je serijski program, kultura i neke emisije strane produkcije. Pa kod vas se sad i radi onako punom parom, recimo serije se snimaju Nemanjići, da krenemo od toga. Da, Nemanjići su u jednoj veoma dobro izglednoj fazi, znači mi ulazimo u poslednji mesec snimanja i to je zaista bila avantura. Oni koji prate ovo snimanje mogu o tome da svedoče. Mi gledamo sad neki deo našeg trejlera. U svakom slučaju ono što je zanimljivo, to je prva serija iz srednjeg veka, ozbiljna velika produkcija, preko 200 glumaca, 1000 statista i lokacija na raznim mestima. Sledeća nedelja nas čeka jedna od glavnih scena, krunisanje u crkvi Svetog Petra kod Novog Pazara i to će biti sigurno izazov i za glumce, reditelja, a i za sve one koji se nađu na lokaciji. Dobro, dakle, ovo je poslednji mesec snimanja serije, što znači da ćemo... Tako, mi očekujemo da ćemo završiti snimanje serije početkom avgusta, znači nekde do 10. avgusta, onda se ulazi u tu finalizaciju, znači i emitovanje za novu godinu. A kako će nam leto biti? Dostanemo mi još uvek u ovom godišnjem dobu kulturno leto na RTS-u. Šta to znači? Pa mi smo sinoć završili jedan serijal koji je veoma interesantan, to je Autoportret. Autoportretom Miće Danilića. Bilo je jako zanimljivo biti sa njim u studiju. Večeras je i repriza. A pored toga, naravno, očekuju nas i neke druge emisije koje nastavljaju svoje trajanje. Da podmenem da je Kulturni dnevnik uvek poseban izazov, zato što sa Kulturnim dnevnikom putujemo na brojna mesta u zemlji, u regionu i u svetu i prisustvujemo premijerama kulturnih događaja. Sa Kulturnim centrom nalazimo se baš u centru kulturnih događaja. Putovali smo sa rimskim imperatorima upravo na mesta gde su oni bili, gde su uspostavljali svoje zadužbine, a ovog leta ćemo početi snimanje i puteva srednjeg veka, gde ćemo zabeležiti upravo one lokacije gde su Nemanjići uspostavljali srpsku državu u davnom 12. odnosno 13. veku. Sarajevo, filmski festival. Činjenica je da su Nemanjići samo jedan od velikih projekata naše redakcije i da se u ovom trenutku završava produkcija Senki na Balkanom. Snima se komična serija, komedija Sila i vetar nosi, Sumnjiva lica kao sitkom. Očekuju nas čak još dve serije koje kreću snimanje krajem leta. Tako da nas ovo leto u stvari obraduje različitim prezentacijama u Sarajevu. Na Sarajevskom filmskom festivalu je zanimljiv događaj, prezentacija našeg serijskog programa i tamo će biti prikazana serija, odnosno deo serije Senki na Balkanom i naš projekat Nemanjići. Mi želimo da uspostavljamo dobru komunikaciju sa kolegama u regionu i tu se uspostavljaju zaista dobre i produktivne veze i očekujemo da će i naši programi biti prisutni na drugim televizijama, koliko smo nedavno najavili zajedničku produkciju serijala o Tinu Ujeviću koju smo radili zajedno sa HRT-om. I sad počinje nam Exit, a počinje i Sofest, ali znam da ćemo na Sofestu imati... Mi veoma lako i lepo pozdravljamo naše letnje festivale, pogotovo filmske, jer imamo šta da ponudimo tamo. Tamo je naš Slep putnik na brodu ludaka, film Gorana Markovića i Vuleta Žurića o Petru Kočiću, koji će posle toga, verujemo, nastupiti i na nekim drugim letnjim festivalima u Srbiji. Leto je uvek vreme festivala i ovaj festival u Sopotu, koji je eto, na svoj način tradicionalan, zanimljiv u svakom slučaju i za stanovnike kraja, pa i za Beograđane koji odlaze tamo, ove godine će ponuditi veliki broj filmskih premijera. Pa dobro, ili film ili muzika, ko će gde, vidjet ćemo narednih dana, ali nego kad god se priča o kulturi, tu je pitanje o novcu. Pogotovo u poslednjih decenija. I Večernje novosti danas donose tekst gde Ivona Jevtić, ona je VD gradskog sekretara za kulturu, govori o tome da je uvećen budžet za projekte
i za kapitalne investicije. I novosti kažu da rebalansom gradskog budžeta prošle nedelje Sekretarijatu za kulturu Beograda dodeljeno je dodatnih 72 miliona dinara za projekte. Ona kaže kultura je veoma važna, bez nje se ne može i za nju moraju da se nađu sredstva. Imate li vi taj osjećaj? Lepo je čuti ove izjave nadležnih na taj način. Valja reći da beogradska kultura ima jedan problem sa infrastrukturom, znači dve velike pozorišne scene koje su radile do pre nekoliko godina su zatvorene. Radi se o pozorištu Boško Buha koji još uvek nije rekonstruisano, radi se o pozorištu Bojan Stupica, odnosno sceni Bojan Stupica Jugoslovenskog dramskog pozorišta koje takođe ne radi i verujemo da će ovim podsticajima se pokrenuti najzad ta rekonstrukcija, odnosno da će se završiti rad na tim projektima, jer je Beograd jedan od retkih gradova u kome se smanjuje broj objekata kulture. Ona kaže da ovde, izvinjamo se, da Buha nije završen zato što je papirološki nije bilo kako treba. Znate šta, generacije gledalaca mladih pogotovo nemaju uslove da gledaju dečije predstave, to je najvažnije. Znači, treba obezbediti uslove, a to mogu završeni infrastrukturni radovi da obezbede. Siguran sam da mi imamo kvalitetne umetnike, da glumci jedva čekaju da ponovo dođu na svoje matične scene i da će se tome publika radovati. Da. U ovom tekstu možemo da nađemo nešto i o tome gde Ivona Jevtić kaže gotovo da nema ustanove koja nije na neki način obnovljena i da se Kolarcu mora pomoći. Tako da, eto, lepo je to čuti. Ali sad, naša tema će za nekih 20 minuta biti šta su birali đaci u upisu u srednje škole, a šta su birali studenti, brucoši, koje fakultete. I politika i danas na naslovnoj strani donose tekst da je trećina praznih klupa na smeru budućnosti, a smer budućnosti je IT sektor. I politika piše odeljenja darovitih za računarstvo predviđene su u 13 gimnazija, ali su upisne kvote popunjene samo u 4. U matematičkoj gimnaziji sva mesta zauzeta, u preostalih 7 u kojima postoje odeljenja za obdarene matematičare ostalo slobodnih mesta. Šta nam sada? To je zaista interesantno. Dakle, u jednom trenutku imate sektor budućnosti o kome se govori na najvišim mestima i koji se jako propagira, ali pitanje odjeka i pitanje komunikacije u oblasti mladi izabiru ono što misle da njima najviše odgovara i to je činjenica koju treba uvek pozdraviti. Sad, pitanje ravnoteže između toga šta su želje individualne, šta su mogućnosti i kakav je kapacitet dostupan je nešto čime treba da se bave nadležni. A ono što je za nas važno je da se sve oblasti moraju podjednako podsticati, pogotovo kreativnost. Vi ne možete da pravite IT sektor bez kreativnih pojedinaca, mladih budućih kreativaca koji će u toj oblasti stvarati inovacije i koji neće biti samo tehničari, koji će biti neko ko stvara i koji proizvodi. Da, ne možemo svi da budemo samo IT-evci zagledani u računare. Pa mi nećemo se baviti samo tehnologijom, bavit ćemo se sadržajima. Ali je ovde zanimljivo to da su studenti na fakultetima su IT smerovi bili najpopularniji, a u srednjim školama ne. Dakle, to je zanimljivo. Šta se dešava na kraju osmog, a šta na kraju četvrtog srednjeg? Da, očigledno mi imamo u stvari taj mali debalans. Znači, s jedne strane, veoma podsticajno je interesovanje za medicinu i za medicinske nauke, zato što tu ljudi odmah vide buduće poslove u zemlji, nažalost, i u inostranstvu, a u ovim sektorima gde oni ne vide odmah mogućnost upošljavanja, onda se tu relativno kasno odlučuju za ove bitne odluke. A šta nam govori podatak da je za učiteljski, na primjer, fakultet bio potreban možda čak i najmanji broj bodova? Dakle, da čak i najlošiji đaci sad mogu da upisaju učiteljski fakultet, pa da onda uče kako da uče druge. To je interesantno i nedavno sam pročitao jednu informaciju da je na mestu člana nekog nadzornog odbora angažovana osoba koja nije funkcionalno pismena. Dakle, nije bitno da li je neko nepismen na ćirilici ili latinici. I što nam je još ostalo? Ostalo nam je da se nadovežemo na onu priču o parama, da sa početka pregleda štampe. Zoran Hristić, kompozitor, kaže: toliko sam zaradio od Užičke republike da nisam mogao sam da ponesem pare iz banke. I kaže, doživljavao sam da govore kako je filmska muzika drugorazredna, a to su govorili naravno oni kojima nikada nije ponuđeno da pišu muziku za film. Onda sam zamerio našoj muzikologiji, što je kada se govorilo o tome koja bi bila muzika 20. veka, potpuno su prenebregli činjenicu da su kraj 20. veka u stvari obeležili kompozitori filmske muzike. Da, Zoran Hristić je zaista jedan od naših najvećih kompozitora.
kompozitora savremene muzike. On je bio jedan od autoportretista, učestvovao na našem serijalu i puno toga zanimljivog je govorio. Nekada je klasična muzika bila jedan sektor, danas je ta primenjena muzika o kojoj on govori deo velike industrije, tako da se i najznačajniji kompozitori nalaze u tom sektoru, komponuju za filmove i naravno tu su veliki prihodi tamo gde je industrija razvijena. Nažalost, kod nas više ta industrija nema to tržište. Užička republika koja je dugo vremena bila jedan od najgledanijih filmova, pa i danas se lepo gleda na našim televizijama, sigurno je jedan od primera tog hita od koga su svi u krajnjoj liniji dobro živjeli. Da. I na kraju imamo novu zvezdu. Ja se nadam da će potrajati duže od ovog dana. On se zove Žarko Stevanović i šampion je slagalice, najbolji je takmičar i ima 23 godine. Da, interesantno je da u stvari celebrity u dobrom smislu, kad kažem, to postaju neki mladi ljudi koji su pametni, obrazovani, talentovani i to je zaista ohrabrenje u moru onih takozvanih zvezda koje su popularne i poznate samo zahvaljujući nekakvim skandalima ili spoljnim efektima. Ovde se radi o nečemu što je iznutra. E pa neka moje sa srećom. A vama najljepše hvala na ovom pregledu štampe. Vi ostanite za jutarnji program, vraćamo se za nekoliko minuta.